Dobar dan, poštovani gledaoci. Veliko nam je zadovoljstvo što je danas sa nama visokoprečasni protojerej Stavrofor Ljubivoje Stojanović, redovni profesor na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu u Foči, na predmetima pastirsko bogoslovlje sa omilitikom i na Visokoj školi strukovnih studija u Vršcu za vaspitač. Hristos se rodi, mir Božiji. Vajstinu se rodi, sretni praznici. Hvala, sretni praznici svima. Veliko nam je zadovoljstvo što će današnja tematika da bude vrlina praštanja i što ste baš vi sa nama, budući da ste eto i pisali knjige i na pastirskom bogoslovlju bavili se ste tom disciplinom religioznom uopšte i vrlinama hrišćanskim, pa između ostalog i praštanje. Znamo da je sam Gospod Isus Hristos u molitvi Gospodnji povrh brojnih stvari govorio i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Da li prepoznajete vrlinu u hrišćanstvu praštanja kao jednu od osnovnih vrlina koje hrišćanin treba da poštuje? Praštanje je stil života svakog hrišćanina. Tako bi trebalo da bude. I to je nešto gde svako od nas treba svakodnevno da se preispituje. Zato i molitvu Gospodnju Oče naš čitamo nekoliko puta dnevno i zajedno na liturgiji, na bogosluženjima drugim i u ličnim molitvama. I tu kažemo i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojima. A istovremeno znamo da na Hristos u Evanđelju poručuje ako oprostite ljudima grehove, njihove oprostit će i vama Otac vaš nebeski. Kako sudite, onako će vam se suditi. U tom smislu, mislim da hrišćanin treba neprestano da bdi nad sobom, da bi umeo da prašta, da pobedi logiku ovoga sveta, gde većina ljudi, nažalost, misli da je praštanje slabost. Hrišćanin mora da bude hrabar da bi umeo da oprosti. Hrišćanska hrabrost se stiče u borbi sa sobom. To je vežba na unutrašnjem terenu našeg bića. To nije suprostavljanje drugome i drugačijem, nego jednostavno izgrađivanje slobodne i odgovorne ličnosti koja ume da prepozna u sebi i u drugome ono što nije dobro i da oprosti i sebi i drugima. Mi često imamo taj problem da čovek ne može da oprosti sebi nešto, pa onda u toj nemoći da bi opravdao sebe pred sobom kaže, ima još mnogo koji su gori od mene i onda mu dobro dođe da osuđuje. I onda u tom samozavaravanju ne vidi koliko je raslabljen, jer ne veruje u ljubav Božiju. Mislim da prvo pitanje u vezi sa praštanjem i osuđivanjem jeste da li mi Boga stvarno volimo ili ga se samo plašimo. Čovjek koji Boga voli, on voli drugoga čoveka. On vidi i svoj greh i greh drugoga čoveka. I bori se sa grehom. Ne sme niko da se zgadi sebi, ne sme drugi da mi se zgadi, ako bilo koji greh učini, greh treba pobeđivati, ali ne treba čoveka kao ikonu Božiju nipošto poistovećivati sa njegovim grehom. Ali mi vidimo da mi često ljude, pogotovo koje nam iz nekih razloga naših sebičnih, samoživih, nisu po volji, gledamo samo kroz njihove grehe. Dok one koje volimo, mi gledamo samo kroz njihove vrline. Pokušajmo da sve ljude gledamo kroz njihove vrline. Vladika Nikolaj kaže, u svakom čovjeku ima dovoljno dobra da se na njemu izgradi raj. I dovoljno zla da se na njemu izgradi pakao. Posmatrajte dobro u drugome čovjeku, gledajte dobro u sebi, a onda ćete i ono loše što prepoznajete u sebi ispravljati, a ono loše što vidite kod drugih ukazivati po onoj evanđelskoj logici. U četiri oka, pred svedokom, pred crkvom. Ali ni pošto nasilno, ni pošto da iznudimo ničije pokajanje, nego prosto jednom lepotom praštanja. Praštanje je lepota življenja koje čovek sam sebe lišava često. I zato vidimo, mnogi ljudi su razočarani, tužni, pesimisti, nihilisti, anarhisti, jer ne vide lepotu, nego u svemu vide ono loše. Nisu ljudi pčele koji iz svakog cveta uzmu ono najbolje i prave med, nego ljudi muve koji u svemu vide ono loše i uvek su u tom jednom stanju razočaranja, u nekom stanju nemoći, jer praštanje je svemoć čovekova. Čovek praštanjem najviše liči na Boga, postaje bogolik, pobožan.
Lepo ste zaista otvorili ovo razmišljanje, pa ste me podsjetili na jedan detalj. Čini mi se da u 17. glavi Lukinog evanđelja, gde kaže Gospod Isus Hristos, ako li ti sagreši brat tvoj, pokaraj ga i ako se pokaje, oprosti mu. I ako li bi ti do 7 puta pogrešio u toku dana, oprostimo i do 7 puta. Možda na osnovu tih reči u jednom momentu apostol Petar pitao, je li Gospode, je li da oprostim bratu svome i do 7 puta? A Gospod Isus Hristos odgovara, ne velim ti 7 puta, nego 7 puta 70. Dakle, zaista je tu potrebno stalno da praštamo. Da li je možda uz praštanje upravo jedno od ključnih hrišćanskih vrlina, ovo što ste vi napomenuli malo ranije, ljubav? Jer ako bismo mi imali ljubav, pretpostavljamo, prema svim bližnjima, pa ne bismo ih ni osuđivali. Da, praštanje je beskrajni proces u koji moramo hrabro ući, odlučno, gledajući čoveka iz perspektive njegove bogolikosti, a ne iz onog stanja u kome mi vidimo njega trenutno. Jer mi često vidimo nečiji propust, promašaj, ali ne vidimo pokajni proces. Ne znamo šta se događa u unutrašnjosti nekog bića. I zato se površno poznajemo. Možemo čak da se družimo godinama, decenijama, da se površno poznajemo i da se zatvaramo jedni pred drugima, da stvaramo lepu sliku o sebi, a negde da skrivamo tu neku unutrašnju neravnotežu, koja ne može dugo da se skriva, pogotovo ne od sebe. I mislim da čovek, kad nauči da razlikuje bogoliku ličnost svakog čoveka od njegovih postupaka, koji nisu uvek dobri, i kada, boreći se protiv greha u sebi i u drugome, ne počne da se bori protiv čoveka, kad ne poistovećuje greh kao propust i promašaj sa bogolikom ličnošću, nego borbu sa grehom vodi na terenu svoga srca i na taj način podstiče i druge da se bore, a ne nameće svoj princip borbe. I u tom smislu mi hrišćani moramo da budemo svesni da mnogi ljudi žive starozavetnom logikom. Ako me neko uvredi, osvetit ću mu se 70 puta 7, ona Lamehova logika, ona logika džungle koja je bila prisutna i u 20. veku, u Drugom svetskom ratu, za jednog ubijenog vojnika 100 streljanih. I da ne nabrajamo koliko još drugih primjera krvne osvete i svega ima. Šta je to? Nepraštajuća logika. Jer ljudi misle da je čovjek hrabar samo kad se sveti, kad progoni, kad mrzi i kad se bori protiv drugih. Najhrabriji onaj koji ume da se bori protiv sebe i sa drugima pokušava da traži dodirne tačke i pokazuje ljubav, želi da se taj drugi ispravi. A mi često, zato što nemamo ljubavi prema Bogu, stvaramo jedan pogrešan takmičarski duh, jednu nekulturu nadmetanja, gde hoćemo da ubedimo sebe da je mnogo više ljudi koji su lošiji od nas. I nama prosto trebaju ti loši ljudi. Nama trebaju njihovi prestupi da se sa njima igramo, a ne vidimo da se igramo sami sa sobom, da sami sebe negde obesvećujemo, obesnažujemo, obeshrabrujemo. I zato vidimo da čovjek kada obeshrabri sebe, on postaje nasilan. Nasilnici su kukavice. On neće da pogleda čovjeka u oči. Pogledajte na ulicama šta se događa. Šta rade ljudi? Iza leđa pucaju, sačekuše, kako već to zovu u tom svetu. Zato što ne znaju da oproste. Ne znaju da oproste sebi, ne znaju da oproste drugima. I mislim da kad bi zaista svi koji se nominalno izjašnjavaju kao hrišćani, zaista i bili hrišćani, i kad bi ti ljudi koji misle da grade identitet svoje ličnosti na nekoj hrabrosti koja ugrožava život drugih, počeli da razmišljaju drugačije, hrabar sam ako mogu da se izborim sa sobom, ako mogu da vidim u tom drugom čoveku, ma koliko njegova dela bila loša, ali ja ako mogu da vidim u njemu ono što je Bog uložio u njega, ako mogu da vidim u njemu tu bogodarovanu večnost, a još bolje ako mogu da ga pokrenem, da imam prepoznatu večnost. Ne da ga na silu nateram, nego da imam strpljenja, da imam hrabrosti, da imam odlučnosti. I onda svi izlazimo iz te starozavetne osvetničke logike, ulazimo u novozavetnu atmosferu ljubavi. I to je proces, to traje čitavog života. To ne možemo da kažemo sad proglašavamo stanje, pobedili smo starozavetnu logiku, sad živimo novozavetnom logikom, prvi problem, mi se vratimo u to. Dakle, svaka nova situacija, svaki novi susret zahteva naše novo preispitivanje i stalno preumljenje.
Dobro ste nam to ukazali, da je zaista u našim životima još uvijek izuzetno prisutna starozavetna logika, pa čak i kada primetimo da neki čovjek strada, prva pomisao je mora da uradio nešto loše, da se Bog sveti, je li tako? Da, ta logika osvete Božije ispaštanja nije u duhu Evanđelja. Pogledajte mi sad, kad čujemo u dalekom svetu da se nešto loše dogodilo, mi odmah vezujemo šta su ti ljudi nama uradili, pa sad Boga zloupotrebljamo. Sad je Bog izvršio nalog koji smo mu mi dali u momentu kad se nešto loše događalo, ono da Bog da, vidiš li Bože i tako dalje. To je ta logika majke Nikoletine Bursaća. Mislim, svi smijemo Nikoletini Bursaću kad kaže politički komesar naredio, nema Boga. A ne razmišljamo kako je majka njega pogrešno usmjeravala, odvajala od Boga, a ne privodila Bogu. Kad je rekao, kad Bog zagrmi, čitav svet ga se plaši. Ili Dositej Obradović, kada navodi primjer jedne bake, pitao je, bako, da li će ti plašiš Boga? A ona kaže, ja verujem u Boga, ali ko se zna ne bi plašio? Ko se zna ne bi plašio? Pogledajte u koji kontekst mi dovodimo Boga, gde je tu ljubav? I mislim, čovjek kad ne prepoznaje ljubav Božiju, kad osjeti samoću, kad umisli da je sam na ovome svetu, kad prosto ono, gde si Bože? Pa tu je, ali ga ti ne vidiš. On je tu, ali ga ti ne vidiš zato što ne želiš da ga vidiš. Nećeš da ga gledaš očima ljubavi, nego hoćeš strahom da dođeš do Boga. Strahom, strahom koji umara, shodno onim rečima i ona bogoslova, ljubav izgoni strah napolje. A strah je nešto što nije stanje vere i vernika. Strah je nešto što prazni čoveka, obesmišljava čovekovo postojanje. Dakle, prvo pitanje je to koje treba svako sebi da postavi. Koliko ja Boga volim? A odgovor će dobiti kada bude ponovo pitao sljedeće pitanje, koliko ja mogu da volim čoveka, konkretnog čoveka? Ne apstraktno čovečanstvo. Mi volimo neko apstraktno čovečanstvo. Govorimo o nekoj humanosti, o ne znam čemu, o boljitku u svetu, ali taj boljitak često je da to bude dobro meni i da to bude po mome. Ali konkretna ljubav, to je taj komšija pored mene, moji sitni sukobi sa njim. Nema sitnih sukoba. Svaki sukob je opasan, može da dovede do nesagledivih posljedica. Najbolje je rešavati sve razgovorom, ljubavlju. Ja volim čoveka, tog drugog, tog komšiju, tog prijatelja. I sa ljubavlju mu kažem, nisi u pravu, ne radiš dobro. A šta mi radimo? Mi govorimo iza leđa. Nemamo hrabrost da kažemo u lice. Onda iza leđa se i svetimo. I čovjek je postao kukavica. Nesiguran je, jer nema sigurnosti u sebi. Nema utemeljenja. Može da ima i nominalnu veru. Ali ako ne živi jezikom, ne živi ljubavlju Božijom i ne govori jezikom te ljubavi, njegova kultura dijaloga je negde onako besmišljena nagonom da se sveti, da prisiljava, da iznudi. I ne možemo iznuditi ničije dobro. Mi ne možemo ni sebi i u sebi iznuditi nešto. Mi moramo to ostvariti slobodno, odgovorno. I zaista, stvarno voleti. Voleti, a ne apstraktno govoriti o nekoj ljubavi prema čovečanstvu, o nekoj humanosti. Sve su to lepe priče. Ali gde su konkretna dela? Mi bismo najbolje ljubav prema drugima pokazali upravo ako ih ne bi osuđivali, ogovarali. Jer ako zamislimo da je to osoba koga ogovaramo, naš brat, naš sestra, ne bismo vređali svoje bližnje, nego tamo nekoga stranog koga ne doživljavamo kao svojeg, onda bismo pokazali zapravo da li i koliko ljubavi imamo. Ali ako se osvrnemo na ovo starozavetnu logiku koju ste vi pomenuli, oko za oko, zub za zub, okrećemo se hrišćanskoj Bogu kao ljubavi, da ga prepoznamo kao ljubav i da zato imamo i praštanje prema drugima. Šta crkva smatra i vi, evo da kažem kao predstavnik crkve, da li praštanje ima granice? Praštanje je jedan stalni proces i praštanje je nešto što podrazumeva ličnostni odnos. Ono je bezgranično sa jedne strane, sa druge strane, praštanje nije poistovećivanje, prihvatanje, proglašavanje zla dobrim. Oprostiti ne znači reći čovjeku odlično nastavi tako. Jer Hristos u onoj čuvenoj evanđelskoj predstavi kad dovode ženu bludnicu i kada su se svi posramili i otišli, kaže gde su oni koji ste optuživali?
I kaže, ja ti opraštam, ali idi i ne greši više. Znači, da, ali da, da, praštanje je dakle jedno iscelenje. Praštanje je lek. Praštanje je upravo jedan zajednički proces gde se čovjek podstiče da odluči da prestane sa ranijim promašajima. Dakle, praštanje u tom smislu, ponavljam, nije slabost, jer saglašavanje sa prestupom nečim. Praštanje, kad praštamo, to ne znači sad biti nečiji jatak i sada saučestvovati u njegovom grehu, duhovni jatak, nego praštanje u stvari jedno buđenje. Nije dobro, nisi dobro uradio, ali ja te ne mrzim zbog toga. A mi u stvari radimo obrnuto. Loše si uradio, mrzim te, loš si i ne možeš biti dobar. I onda mnogi ljudi, tu ima jedan fenomen, ne mogu da oproste sebi. Mislim da je tu problem. Da čovjek jednostavno razmišlja. Ali to je isto onda pokazatelj zapravo gordosti. Kako to meni da se desi da sam ja, pripremajući strogo za post, slučajno mleko uzela detinje ili tako? I je li to njih zapravo koči i osjećanju ljubavi? Jeste, da. Tu je svođenje svega na mora. I svođenje svega na normu. Ja nisam ispunio normu, ja očekujem kaznu. I ja sam kriv. Opet starozavetna logika. Opet da. A to ja sam kriv i očekujem kaznu, želim da ispaštam. Bog je tu samo da kažnjava i nagrađuje. A Bog je u stvari iznad. Ljubav Božija je iznad prava i dužnosti, nagrade i kazne. Ona je preizobilna. I mislim samo onda kad čovjek promišlja tu ljubav na jedan odgovoran način, kad shvati. Ne samo postoji Bog, nego Bog mene, tebe, njega, sve, voli više nego što bilo ko od nas može voliti sebe. E sad, to ne znači, oh, blago nama, Bog nas sve voli, ne treba da se trudi. E baš to saznanje treba da podstakne trud, da Bog voli svakog čoveka i onog koga ja ne volim. Op, imam li ja pravo da ga ne volim? Ne slaže se sa njima, što bi ga mrzio? Ne mislim u isto, pa ne znači ga ne volim. Nemamo isto poreklo, istu pripadnost, pa ne znači ga ne volim. Tako, samo nakon hrišćanske ljubavi se neguje kultura različitosti. Međutim, čovjek tu jednostavno svoju nikako da pobedi u sebi. I to je naše onako samozavaravanje. Ono jednostavno, što je Dositej Obradović na jednom mjestu rekao, kaže, mi imamo jedan fenomen koga treba da se oslobodimo. Kakvi smo, da smo, svoji smo, a svi drugi su loši. Ne, on kaže, kad smo svoji, budimo valjani i poštujemo i one druge. E, to je ono što treba da... Zato je Hristos i rekao, ko više voli oca ili majku ili sina ili ćerku, nego mene, nije mene dostoje. Mnogi to pogrešno razumeju. Pogotovo oni iz onog vremena, Tita treba voliti više nego oca i majku. I onda kaže, eto, i Hristos je to pre rekao. Ne, Hristos je hteo da kaže, nije dovoljno da ta ljubav ostane u porodici, u plemenu, u vremenu, nego da bude zasnovana na Hristu, da na onoj Hristovoj čaši koju on pije za nas, a to je njegove ljubavi prema svakom čoveku. I zato je dobro da svaki hrišćanin u svim situacijama u kojima se nađe prvo postavi pitanje sebi i dobro razmisli, šta bi Hristos u svojoj situaciji uradio? Da li bi bacio kamen ili bi rekao oprosti, ne zna šta čini i nastavio pouku? Ne bi okrenuo drugi obraz, ono bukvalno kao onom vojniku. On je rekao, ako te neko udari po jednom obrazu, okreni drugi. Ne treba to bukvalizovati. U konkretnoj situaciji, kad jedan bezočan vojnik šamara Hrista i ruga mu se, on ne okreće njemu drugi obraz. On kaže, zašto me biješ? Ako sam kriv, dokaži da sam kriv. Ako nisam kriv, zašto me biješ? Ne demantuje Hristos one svoje reči o okretanju drugog obraza, nego pokazuje svima nama da ne bukvalizujemo to. To okretanje drugog obraza, to neprotivljenje zlu, nije prihvatanje zla, nego jedno odgovorno postupanje prema čovjeku koji čini zlo. Zašto činiš zlo? Zašto činiš zlo? Znači, ne uzvraćam, ali ga pitam. Tu je lekovita reč. I vrlo je važno da te lekovite reči smišljamo i izgovaramo jedni drugima.
Ako bi čovjek zaista osjetio pravu ljubav i doživljavao Boga kao ljubav, a ne kao pravdu i strogog sudiju koji samo čeka greške da se kažnjava, onda bi zapravo i osjetio pravu slobodu u svom odnosu prema drugima. Da li bi se onda prevazišla ona, da kažem, pravna formula, kako mnogi imaju hrišćani, da je neophodno da sačekamo da se drugi pokaje i nama izvini pa da mi oprostimo? Velika je stvar, pre nego što neko kaže izvini, da mi kaže sve ti oprošteno. Jel se sjećate možda neki primjera iz Svetoga pisma da je to bivalo, da je neko oprostio čak i kad se nisu kajali? Pa recimo, tu ne treba ići, ima recimo onaj primjer na Golgoti, kad Hristos onog razbojnika prima, ali ovome drugome ne kaže ajde sam, nego prosto se nije pokajao, ostavio u tom svom stanju. Dakle, ne možemo da narušavamo tu njegovu slobodu. Znači, on je ostao u svom stanju ruganja. E sad, koliko mi možemo doprineti, evo recimo, pa žena bludnica, ona nije došla pred Hristove noge da se kaje, nego su nju optužili i ona je ćutala. I dok su oni gordoumljem svojim pokušavali da sad neku pravdu isteruju, sad postoje razni tumači. Hristos je pisao po prašini, sad su oni čitali svoje grehe, razmislili, sad čudna je tu psihologija kod čovjeka, ko sam ja, šta sam ja uradio. Dobro je da čovjek ima svesti, imali su ipak svesti. Savremeni čovjek, mislim da nema svesti, da bi savremeni ljudi, pogotovo iz tih nekih organizacija samoproglašenih hrišćana, kamenovali i Hrista i to koga bi doveli pred njegove noge. Ovi ljudi iz tog Hristovog vremena su imali stida i imali su obraz i napustili su, bacili su svoje kamenje. Nažalost, neki nazovi vernici bi u ovo naše vreme kamenovali i Hrista i tu ženu iz tih raznih raskolničkih grupa i nažalost. Zato što njima možda svest za pravdom i sudom jača od ljubavi. Ne vide Hrista. Kao što on, ja uopšte, kad se govori o Hristu i onima koji ga nisu prihvatili, ne govorim jezikom oni koji kažu to je jedan narod, to je jedna religija. Ne, to su pojedinci koji su prosto okamenjenog srca previdjeli, ne vide Hrista. To se događa i danas u našim odnosima, kad ja mrzim čovjeka, kad hoću po svaku cijenu da ga nateram da bude kao ja. To, ovi ljudi iz te priče iz Jovanovog evanđelja 8. glave, oni su imali obraz, oni su prepoznali svoje granice i oni su na silu doveli tu ženu. Ona je došla kao pokajnica, za razliku od one žene koja je u domu fariseja umivala noge Hristove svojim suzama i kajala se. Ali Hristos ovo je oprašta, zato što je video da je ona postala svesna. I sad, pogledaj taj divni susret sa Hristom i ti surovi ljudi onog vremena u tom susretu su svoja tvrda srca omekšali, odustali od kamenovanja. Ova žena se pokajala, Hristos je oprostio i to treba da bude primjer nama u našim relacijama i zato molim surove hrišćane našega vremena koji optužuju čitave narode zbog ovih ili onih događaja iz istorije da dobro promisle ovaj primjer, da ponovo svi zajedno čitamo priču o bludnom sinu na jedan novi način, u stvari taj način je uvek aktuelan, da se ne ponašamo kao najstariji brat koji je tu, a nije tu, ništa ne sme. Ne sme od oca potraženi najmanje, pa je onda zavidan što je ovaj došao, pokajao se i sad on je zavidan što otac njega prima. Mi ponekad ličimo na tog starijeg brata iz te priče o bludnom sinu i zato ne možemo da tu pokajnu logiku do kraja razumemo i zato bi bilo dobro da ove običaje koje postoje u našem narodu, koji od svih njih čini mi se da je ono mir Boženje, onako najdublje negde iz te narodne duše koja je vapila Bogu, Bože, oprosti svima pa i meni. Bože, oprosti svima pa i meni. Ta čista narodna duša se molila Bogu tako i slavila svoje badnjake i svoj Božić i mir Božila se. To nije neki paganski običaj. To je nešto duboko iz Evanđelja koje je u naš narod ušlo i to nije nešto što treba posmatrati kao folklor, kao nešto, nego nešto kao suštinu. I onda kad to mir Boženje promišljamo na Božić, kad se ljubimo, čestitamo, pokušajmo da oprostimo i sebi, jer mnogi ljudi ne mogu da oproste sebi, i jedni drugima, i setimo se
te priče o bludnom sinu, te scene iz onog događaja kada ljudi bacaju svoje kamenice i oni postiđeni odlaze, a ova žena dobija oproštaj. Pogledajte koliko je to divno i veličanstveno. I onda prestanimo da jurimo grehe drugih, da se naslađujemo gresima drugih kad se sretnemo i pitamo šta ima novo. Ajde stvarno da razmišljamo šta to ima novo. Da li sam ja novi čovjek danas u odnosu na juče? A ne, jesi čuo šta je uradio Petar? Jesi čuo šta je uradio? I obično kažemo nešto loše. Pa onda na kraju, ej, dobio sam unuče. Posle 5-6 ogovaranja. Negde uvijek nam je na prvom mestu nešto loše. Palimo televiziju, otvaramo dnevnu štampu da bi pročitali nešto loše. Ta žuta štampa, ta crna hronika, to je negde postala naša svakodnevica. Sada ne govorim o tome da je potrebno da jedan hrišćanin kad ustane pomoli se Bogu i tako dalje, pročita neki odjeljak iz Svetog pisma. Ja mislim da to nisu teški zadaci. A onda posle trebaju paliti televiziju pa da vidiš kako je vreme, šta se događa kod tebe. Ako ti je primarna misao, odmah to, da pogledaš šta se loše dogodilo u svetu, onda živimo pod stresom. I kad se sretnemo i pitamo šta ima novo, očekujemo jednu onako bujicu loših vesti. I šta je onda novo? Hajde počnemo tragamo za novim čovjekom u sebi. A najbolje ćemo tragati za novim čovjekom u sebi ako počnemo da tu logiku novog zaveta kao prevazilaženje osuđivanja, da jednom lepotom praštanja dođemo do jednog lepog dijaloga i vidjet ćemo da toliko ima lepih stvari u životu. Podsjetili ste me izlaganjem o praštanju ove priče o bludnome sinu. Meni to je jedan od najdirljivijih detalja kada otac ugleda svog sina bludnog i izdaleka, kaže, već se obradovao i raširio ruke, potrčao mu zagrljaj i vidi se da je on njemu oprostio. A sin ipak, iako je video da mu je oprošteno, on kaže, oče, sagreših nebu i tebi. I to je možda temelj i osnova za svetu tajnu ispovesti. Jer vidite, jasno je da se on pokajao i jasno je da je on njemu oprostio, ali nije hteo sin da ostane na tome, nego baš kaže, oče, sagreših. To je na neki način pošten odnos prema... Ali opet smo videli u Novom Zavetu, eto šta je novozavetna logika praštanja, i dva primjera kada nikakvo kajanje ne vidimo, a ipak se prašta, pa ja bih nekako volio da se hrišćani na to ugledaju. Prvo jeste primjer kad je Gospod Isus Hristos svima rekao, ovima koji ga razapinju i mašu glavama, on kaže, Bože, oprosti im, ne znaju šta čine. I prvo mučenik i arhidijakon Stefan koji je kamenovan, nema govora o kajanju od strane ovih njegovih ubica, on ipak kaže, Bože, ne upiši im ovaj greh. Njegova ljubav očigledno nadilazi tu neku osvetnički mentalitet. Pa ja pretpostavljam u tom smislu i mi, ako želimo da nam Bog oprosti sve grehe, ne samo za one za koje smo se kajali, nego i za one koje se nismo ni sećali, ni znali da smo učinili, da je onda neophodno i mi da praštamo svima sve, pa makar i da se oni ne pokaju. Da, kada bi hrišćanski narodi ove Evrope naše i čitavog sveta razumeli baš taj primjer sa Golgote i primjer arhidijakona Stefana, ovi dišu mržnjom, pogotovo u primjeru arhidijakona Stefana. Ovde, u primjeru na Golgoti, oni se rugaju. Oni onako, misle, završili su sad i negde, eliminisali su opasnost. I sad odjednom, Sin Boži Spasitelj sveta to govori. Koliko bi istorijskih nesporazuma bilo rešeno na ovim našim terenima između Srba i Hrvata, kada bismo zaista razumeli tu Hristovu poruku Petru da vrati mač u korice i poruku kroz onu molitvu i obraćanje Otcu, oče, oprosti, ne znaju šta čine. Trebali bi jedan i drugi narod i svi narodi da razmišljaju koliko smo mi hristoliki, hristonosci, a koliko smo u stvari samoživi. I koliko taj kolektivni egoizam, taj nagon da opravdamo svoje pretke, da osvetimo svoje pretke, koliko u stvari nas udaljava od Hrista. I mislim da je problem hrišćanskih naroda, savremenog sveta, u stvari bio i uvek to što smo uvek razmišljali čiji smo potomci, a ne kakvi ćemo biti preci svojim potomcima. Šta svojim potomcima ostavljamo u nasledstvo?
šta im ostavljamo u nasledstvo i koliko svako od nas u toku svog života ima tih formalnih mir Boženja na Božić, formalnih, a u sukobu je i sa komšijom. Pa onda se čita i svetom, prozivamo Clintona, ovog, onog, a ne vidimo da to možemo rešavati i ovako, i onda stvaramo neku lošu priču o čitanju narodima, o svemu. I Hristos je ispričao onu priču o milostivom Samarijaninu, da je u Beogradu ispričao i priču o milostivom Hrvatu, o milostivom Albancu, da je u Zagrebu ispričao i priču o milostivom Srbinu. Ajde malo da počnemo da razmišljamo tako i da pritom ne doživljamo to kao izdaju nacionalnih interesa, izdaju predaka, nego kao hrišćansko promišljanje o dobrobiti svojih potomaka. Možda i na ličnom planu, kada ste pomenuli čime se sve bavi čovek i politikom i slično, mi pod ipak hrišćanskim vaspitanjem čujemo neki put, kaže, oprostit ću ja njemu, ali neću da imam ništa s njim. Ili recimo imamo i tu rečenicu, oprostiti moramo, ali zaboraviti ne smemo. Oprostiti ne moramo, oprostiti treba, da želimo. Sve dok čovjek želi, to je dobro. Dok to smatra moranjem, to nije dobro. Ima jedan lep primjer, kada je patrijarhu Pavlu, jedan učenik, kasnije postao profesor bogoslovije, i kaže, dokle ću ja morati da dolazim na jutrenje, dok ne budeš hteo. Kad budeš hteo, nećeš morati. E, u tom smislu isto i tako. Mi treba da želimo da oprostimo, a sveti oci kažu, kad oprostiš, zaboravi da si oprostio. Jer zlopamćenje je opasno. I često mi čujemo, to je loše, kad pojedinci kažu, posle ružnog iskustva, prvi put, pa drugi put, pa treći put, dobar i lud su braća, kažu, i onda kaže, ne mogu sebi da oprostim što sam mu to oprostio. Nemojte tako. Nemojte to smatrati svojim grehom. Nije greh oprostiti, nije slabost oprostiti. Kad čovjek oprosti, ne treba da zlopamti, da bude zlurad, nego prosto treba i dalje da ulaže. Mi premalo ulažemo u sebe jedni u drugi. Kad bi znali koliko je Bog uložio u svakoga od nas, onda bi vjerojatno drugačije promišljali. I zato je veoma važno da čovjek oproštaj doživi kao napredovanje, kao duhovno uzrastanje, kao uzrastanje u ljubavi Hristovoj, kao uzrastanje u bogolikosti. I onda prosto čovjek vidi da ne gubi ništa. Ali šta to znači ne gubi ništa? Da prevaziđe onu logiku šta ja imam od toga. Često čujemo svakodnevici kad nešto dogovaraju ljudi. Ja sam u posljednjih mjeseci posmatrao, kad ljudi dogovaraju nešto, svako pita šta ja imam od toga, ili ovaj njemu kaže, e, ti ćeš imati od toga to. Retko je da ljudi kažu, šta mogu ja dati? Koji moj doprinos tome može biti? Šta ja mogu uložiti? Jer da je Hristos pitao oca, šta imam od toga da dođem na zemlju da me razapnu? Ali šta ljudi imaju od toga? Spasenje. E, kad mi kao hrišćani promovišemo hristolikost, uvijek treba se pitamo šta mogu učiniti za dobrobit čovečanstva. Ne onog apstraktnog čovečanstva, nego tog čovečanstva ovde oko mene, konkretno, u mom najneposrednijem okruženju. I zato vidimo, naš narod ima veoma dobre navike poslednjih godina za Božić, da se staraju o siromasima i o svemu, pa imamo i taj lep običaj položajnika. Samo nemojmo da imamo ugovorenog položajnika. Pokušajmo da otvorimo vrate, da prepoznamo Hrista u tom nekom nemoćnom čovjeku, u tom čovjeku, a ne da to budu uzvraćeni poklon. Lepo je to, uzvraćamo i poklon i sve to lepo, ali da to ne postane forma. Dajte, ostavimo to prazno mesto položajniku i znajmo da nije prazno, da ga uvek popunjava Hristos kroz nekog čoveka, ili ako on ne dođe u našu kuću, nađimo tog položajnika negde, da li su to u raznim svratištima, u, ne znam, domovima za nezbrinutu decu, ali nađimo tog nekog svog položajnika, a poštujemo ono što imamo kao uhodano pravilo godinama i vidjet ćete koliko je to lepo. Isto tako Božić, porodični praznik, da jeste, ali praznik jedne porodice koja se zove crkva, a onda dalje imamo i u svojim domovima i svojim ognjištima i svemu, i onda sve dobija jednu lepotu. I opet kroz to mir Boženje koje treba prevazići u onom formalnom smislu i dati mu jedan suštinsko naznačenje, a to je borba. Nije lako, lako je pričati. Lako je, veoma lako je pričati. Oprostite, oprostite, a negde u nama se gomila, svako od nas ima nekoliko ljudi koje je precrtao, nažalost.
Vratio bih se na onaj detalj kada ste kazali da je potrebno praštati, ali kazali ste da svaki čovjek razmišlja o tome šta ja imam od toga. Sjećam se neke kineske poslovice, čini mi se da sam jednom pročitao da je rečeno: osveti se, bit ćeš srećan jedan dan. Oprosti, bit ćeš srećan zauvek. Pa da li mi vrlinom praštanja zapravo dobijamo svoju slobodu, slobodu od gneva, od mržnje i zadobijamo ljubav prema drugome? Ja mislim da ako se već pitamo šta ćemo mi dobiti od toga, dobijamo najbolje darove. Da, slobodu, slobodu od greha i svog i drugog. Jer osuđivanjem činimo greh i, kaže, kad osuđuješ, ti ponavljaš greh koji osuđuješ. I onda mi negde gradimo lažnu hrabrost koja se najviše projavljuje kroz umišljenost: ja ispaštam grehe moga dede. I sad se citiraju one čuvene reči da dedo jedoše kiselo grožđe unucima, trnu zubi, a u stvari u kontekstu isto kaže: svako nosi svoj greh. Pa ne mogu da nosim i moj greh, a kamo li sad greh moga dede? Ali ljudima bude psihološki lakše. Znaš, moj deda je bio, zato ja ispaštam, a u isto vreme kad nekome se nešto događa, pa to je zato što... I onda tu imamo pogrešnu sliku o Bogu, o čoveku, o svemu, i onda čovjek postaje nesiguran i onda gubi onaj osjećaj da Bog voli mene više nego što ja mogu sebe voleti, ta ljubav mene obavezuje da ja volim svakog drugog čoveka i tako dalje. Ne, Bog će me kazniti, Bog će me, ili recimo kad čujemo neke ljude, kaže: imam decu i ne mogu da činim zlo da mi se Bog ne osveti. Pa onda si ti sebi pogrešan put izabrao, ne ideš do Boga, nego ideš do nekog, do neke pravde, do nečega, a i sam si svestan da nemaš kapacitet da to bez ljubavi Božije ostvariš na jedan adekvatan način. I zato je veoma važno da čovjek nikad ne odustane od praštanja, da oprosti i sebi i drugima. To ne znači da povlađuje i sebi i drugima, nego da stvara jednu logiku postojanja na taj način: mogu bolje, želim bolje i onaj drugi može biti bolji. Šta mogu ja doprineti da on bude bolji? Tako što ću ja biti bolji, nešto ću od njega iznuditi to. Ali ako mi kažemo sve je loše, svi su loši, upadamo u jedan pesimizam koji je uništio mnoge civilizacije. Svoje civilizacije same sebe uništile, mnoge kulture nestale su, zato što ljudi nisu napravili, iako su imali i nominalno hrišćansko ime, ali nisu razumeli tu golgotsku logiku, tu logiku arhidijakona Stefana, da zlopamćenje i zluradost nisu dobre stvari, da je to najteži oblik samopovređivanja. Iz ovih rečenica opet ste mi samo pokazali koliko još uvijek starozavetna logika čuči u svima nama. Nadamo se da sa ovim praznicima, da će blago mladenac, novorođeni Hristos, da se useli u naša crkva. I mi se zahvaljujemo veoma vama na gostovanju. Zahvaljujemo se i vama, dragi gledaoci. Ljubivoje Stojanović je bio sa nama i govorili smo na temu o vrlini praštanja. Hvala vam. Blagoslovene